U stvaranju i realizaciji snimanja spota za pesmu Premudri Bože učestvovao je veliki broj naših sugrađana. Autori muzičkog aranžmana su Nikola Kitanović, sveštenik Žarko Dimić i dirigent crkvenog hora Silvija Nešić. Pesmu pevaju Ivana Dimić, Bojana Jovanović-Đorđević, Anđela Popović, Tijena Mitić, Filip Vučić, Silvija Nešić i Žarko Dimić. Videoprodukciju i režiju potpisuje Aleksandar Ćirić. Jer ovdje su svi radili volonterski, ovdje nema nikakve finansijske satisfakcije, svi smo dali svoje vreme, celo sebe, celo svoje biće, da bi ovo izgledalo ovako kako izgleda i zvučalo ovako kako izgleda zaista po reakcijama i po odzivu slušalaca i gledalaca spota, imamo jako dobre kritike. Projekat je, ajde da kažem, započeo pre jedno možda i godinu dana kao neki moj lični pokušaj da jednu pesmu koja je inače otpevana i snimljena prije jedno, možda sad već i 20 godina, napravim neki remake, jer prosto je pesma malo zaboravljena i želeo sam da je postavim u jedan drugačiji muzički opseg. Da je približim savremenom slušalaštvu, sa jednim savremenim zvukom i modernim aranžmanima. Silvana Tošić, novinarka i modna kreatorka, ustupila je učesnicima projekta svoje umetničke kreacije, poznate po pirotskim motivima. Spot je sniman na plantaži Smilja Ljiljane Petrović. Svakako i ne možemo da izostavimo vašu uvaženu koleginicu Silvanu Tošić, izveštača Radio Televizije Srbije u Pirotu, koja ima predivne kreacije, modele sa pirotskim motivima koji su stvarno dali izuzetan pečat celom spotu i neki moji prijatelji koji ne žive u Pirotu, koji žive u Beogradu, u nekim drugim delovima Srbije, čak i u Australiji, prosto su bili oduševljeni kompletnim, ajde da kažem, događajem i doživljajem spota, naročito zbog tih modela koji prikazuje tu pirotsku šaru i govore u stvari o tome ko je radio ovaj spot. To je jako važno. Znači, ovo su radili sve ljudi koji su iz Pirota. To je bila moja želja. Ovaj projekat pokrenuće ljude da smisao svog života, koji je u današnje vreme dostigao svoj maksimum besmislenosti, pronađu kroz tekst pesme koji svakako poručuje da je svaki čovek bogotražitelj. Učesnici projekta su se nesebično davali svojim talentima koji su dobili od Boga i na ovaj način mu uzvratili, hvaleći njegovo sveto ime, kaže sveštenik Žarko Dimić.